Ona namerno to radi. Na, ništa kažu, ja mislim da on tebe čeka 100%. I sad neće oni mene da prodrmaju u moju i Anđelovu vezu, nego žele da izvuku iz mene kao, pa kao možda me čeka. Razumeš? Mm. Tu neku povrtnu informaciju da shvate da je meni možda još uvijek stalo. A ona to ne zna. Dobro, nije to počeka. Ona to ne zna, ima se ukući nekad neko je drag, priča, jedna misli, znaš, najbolje namere, jebi ga da se ispričaš, ne mogu da ćutiš sve vreme. Ti imaš Vojketa, razumiješ, pa malo i pričate, jebi ga. Pa dobro, ali ona ima tebe, ti imaš Anđela, ti imaš nju, ti imaš dve osobe s kojima možeš da pričaš. Ona ima tebe s kojima možeš da pričaš. A koliko je to dobro, veri mi, ja koliko brinem o Anđelu, znaš, ona i sama ti kad neko krene tebi na Vojketa, šta god da kaže, jebi ga, krivo ti je, tvoje. Koji njeno, verovatno. Nama ništa ne govore, tako da. Ali nekad kad krenu na tebe da udara, što nešto, njemu sve jedno. Pa nije sigurno. On je možda razumeš takav ne pokazuje. A 100% dubine duže, ako mu je stalo, njemu sve jedno. Da, znam to. E, sad ja moram da mislim koliko sam branila njega. I kad je upravo i kad nije upravo, ja moram sad, znaš ti ko je meni teret, ali meni glava hoće da prsne. A opet moram da se smijem jer ne želim više da me gleda ona. Nesrećno, razumeš? Ja joj kažem danas za stolom, ja mislim, ja ne mogu više. Ne mogu više. Šta ovde? Da. Ja kažem, to dobro znaš, šta da radiš? Ali ne pomaže voda majko, evo ja, brate, ćutim, ona sklanja se od svega i dalje sam ovde, tako da... Ne znam. Jebi ga. Šta sam htjela da uzmem? Jebi ga. Ali jebi ga, to ti je. Reality. Reality. Ja je ne.